Hvala vam što ste tu. Dobro jutro. Izvolite. Hvala. Odakle da počnem? Možda da počnemo sa Ursulom von der Leyen i sa novom, ajde da kažemo, je li ovo iznenađenje što smo juče prvi put čuli de facto priznanje Kosova, zahtev što se tiče Srbije, a što se tiče Kosova, formiranje zajednice srpskih opština? Ja mislim da nije uopšte iznenađenje, to se godinama traži, to priznanje. A opet s druge strane... Ali je nekako bilo uvijeno. Pa ne, i ovo je uvijeno. Znači, de facto, ali ne de jure. Pa dobro, ali de facto do sada nije pominjeno de facto. Pa to su, ja mislim, više spinovi novinara i političkih manipulatora. Mislim, naši su rekli da nikada neće priznati prema tome. Šta se sad tu priča? To je samo malo ovako za javnost, da se podigne tenzija, da se ljudi malo nerviraju. Dobro. Jel mislite da je uspešno? Mislim da ova gospođa koja dolazi nema tu moć da sprovede ovo o čemu mi sad pričamo, nego je to samo sad jedna malo, eto, nova faza istih tema, istih pritisaka, kontrapritisaka i tako dalje. Ništa tu sad nije još uvijek zrelo ni zašto. Znate, kako se da neko prizna, mislim, potpuno je to sad sve postalo već kao jedan putujući cirkus. Da, znači ništa novo? Ja mislim ništa novo tu nema, apsolutno. To je samo još jedno... Sjeti samo koliko je to bilo tih najava. Evo sad će to biti pa do marta, pa do aprila, te godine u nas. Pa znam, juče sam baš pričala na tu temu i nekako cijela godina je bila u duhu rokova nekih koji su postavljani i predsjednik je u više navrata, predsjednik Vučić je rekao ići ću u Ohrid, ništa neće biti, ići ću, ne znam, gde u Brisel, neće ništa biti. I nekako, mislim da mu se tada nije verovalo, a u stvari se to ispostavilo kao tako i juče je ili prekjuče rekao da ne postoji nikakvi rokovi. Pa, zato što mi stalno pričamo ko postavlja te rokove. To negde u javnom prostoru neko je čuo od dobro obaveštenog izvora, od dobro obaveštenog izvora. Suštinski, Evropa je izgubila kredibilitet na pitanju moderiranja ovih pregovora, jer nema snagu da pritisne Albina Kurtija. To je potpuna istina. Evropa kao, da kažemo, deo međunarodnog bloka ili deo političkog zapadnog bloka, kad kažemo sve, celokupno je najslabija karika, pokazalo se u ovom trenutku. Imaju dosta nerešenih pitanja sami u okviru Evropske unije. Iako smo mi na evropskom putu, sve to u redu, mi treba da budemo na tom putu, mi vidimo da je tu stalno neki problem. I sad mi napadamo Ursulu von der Leyen, sad nalazimo i mane, muž, da li će se suočiti sa ovom optužbom, šta se dešavalo oko vakcina Pfizer, to je nebitno. Ona je ozbiljan političar, kad pogledamo još tata je bio ozbiljan političar, jedan od prvih, da kažemo, birokrata Evropske unije. I ona je ovde došla da prenese određenu poruku i mi to moramo da razumemo. Koja je poruka? Evropska unija... U Evropskoj uniji se žuri da upiše određeni bod. Da kaže, evo, mi smo sposobni da odradimo nešto kako treba. Nažalost, mi negde vidimo da nisu sposobni. Evo, čak i Evropska politička zajednica, kao vrlo labava platforma koja je zamišljena samo kao prostor za razgovore, u Španiji nije dala rezultate. Znači, negde se gubi taj prostor za razgovore, a posebno je problem kad Albin Kurti, koji predstavlja, da kažemo, još uvijek jednu krnju državu. Znači, nemaju ni potpunu državnost. Ima tu slobodu da napada Miroslava Lajčeka, koji predstavlja tu Evropsku uniju na onaj način i da to sve prođe bez ikakvih posljedica. I sad dolazi Ursula von der Leyen, kaže, ne, morate zajednicu srpskih opština. Pa zar niste vi bili garant svega toga još pre 10 godina? Zajednice srpskih opština 2013. Pre 10 godina. S druge strane, složit ću se sa uvaženim sagovornikom, igre reči de facto, de jure, šta to suštinski znači? Evropska unija čak nema ni konsenzus potpuni, apsolutni u okviru svojih redova da li priznaje tu državu. Znači, imamo članice Evropske unije koje ne priznaju. Znači, oni se nisu u svojim, da kažem, okvirima dogovorili uopšte u potpunosti da je to. Zvanična politika jeste... Pa čak bi nam i zamerile te države. Naravno. Ako bi de facto ili de jure priznali. I zanimljivo, Jose Borrelli iz Španije, Miroslav Lajčnik iz Slovačke. Znači, to su sve države koje nisu priznali. Znači, mi imamo tu situaciju da Evropska unija zvanično, većina država jeste priznala nezavisnost te takozvane države Kosova, ali opet nemamo 100% koji je potreban da bi se nešto sprovelo. Jer i dalje se odluke Evropske unije donose konsenzusom. Znači, ne donose se većinom. Mole bi da se donese i do promjena u okviru Evropske unije za koje se države članice zalažu. Recimo, Nemačka se zalaže da ide većinskim odlučivanjem u budućnosti s obzirom da
je potrebno mnogo diplomatskih napora da se države članice ubede da treba da prate određeni kurs koji se najčešće u zadnje vreme diktira iz Nemačke. Da li je to dobro za nas? Često nije, ali zato moramo da okrenu se na drugu stranu. Kada pričamo o ekonomiji, Nemačka nam je najznačajniji trgovinski partner, Nemačka nam je najznačajniji privredni partner. Evropska unija predstavlja 59%, kad bi gledali kumulativno u zadnjih 10 godina direktnih stranih investicija, trgovinska razmena. Jeste, i evo sad kad pričamo... Prosto, kad pričamo o tome, mi moramo biti svesni, ekonomija i privreda nam govore da moramo da radimo. Apsolutno, Nemačka privreda broj 1, sa njima mora da radimo ukoliko želimo da imamo rast i da napredujemo, ali s druge strane, kada posmatramo politiku, Nemačka politika najčešće nas napada dosta oštro i dosta je teško tako usko za tim okvirima pronaći put. Evo, s ovim ću završiti. Mislim da lepo je rečeno u svim tim objavama, postoje konferencije za medije, ali će biti puno tet-a-tet sastanaka iza zatvorenih vrata, da ja mislim da će ipak možda doći do nekog napretka, da će se zaista shvatiti šta je suština. Suština jeste da se omogući srpskom narodu da živi na prostoru Kosova i Metohije. Dobro, i sad kad ste mi otvorili Evropsku uniju, da stavimo Prištinu po strani, izjava Ursule von der Leyen, Evropska unija je spremna da se bori sa Rusijom i Kinom za srce naših građana. Što je opet propaganda parola, ne znam što to znači. Malo zvuči romantično. Potpuno bez veze. Tako da, gospođa stvarno pokazuje da je pogrešna osoba na pravom mestu. Sad je tu potrebna jedna osoba koja zaista vidi i šire i dublje i koja može neke stvari da sprovede. Ovo je ta, kako kažem, neka možda zenit faza impotencije briselske birokrate. To je potpuno jedan zaostatak, potpuno je Brisel stavljen na stranu upravo tim odnosima Rusija, Kina, Amerika i tako dalje. I sad to je jedna izjava koja kao, eto, neko će da prenesi, inače to ništa ne znači. Pa i ne samo to, nego je sad priča o tome da treba da se prime nove članice i da do 2030. će najverovatnije da se primi Srbija i Crna Gora. Ma to su priče, mislim, opet, konfuzija je ogromnih razmera. Kao što je rekao kolega, i u samoj Evropskoj uniji konfuzija je ogromna. Jer oni su pristali na neke stvari koje nisu hteli, zakljeli su se velikom bratu da će to da... I to je jedna od tih zakletvi. Mi smo spremni, mi smo ovo, mi smo ono u suštini. To je sve na mišiće, teško, providno u smislu političkog programa, potpuno nesposobno u smislu logističkog u toj nekoj konkretnoj podršci Ukrajini i ne znam nije šta. A vi znate, i dalje Nemci kupuju gas od Rusa, i dalje taj gaz stiže, i dalje trgovina postoji čak iz Amerike i Rusije, tako da je to jedna perverzna priča. Pa zvanično ne postoji. To je jedna perverzna priča koju sprovode... Perverzna priča koju predvode interesi. I koju predvode perverzni političari. Zaista, evo sad je jedna garnitura stvarno jedne prvo gerijatrije, pa svi su oni 80+, koji sad odlučuju. I to je sad posljednji krug u Monci. Oni sad trče neki poslednji krug i pokušavaju da ostaje neke... Imamo i neke mlađe. Ali se oni ništa ne pitaju. Premijere, engleske, mlađi. Oni samo ovako malo prave lepe slike u tim njihovim grupnim fotografijama. Vidite, ja sam od jutra smalo ono... Ma kako? To je sve jedan cirkus, jedna potpuna politička igranka u koje šta? Oni se prave važni vuku jednom drugom publicitet. Kao, juče je bio Lajčak, ja sad ću ja malo se slikam, pa idem tamo dolu u Izrael, pa sa sklonište, pa ovo. To je sve jedan veliki PR. Suštinski za njih, kao njih. Jeste, a šta je za nas? Ne mislim nas kao Srbiju, nego za nas kao građane ovog sveta. Mi treba budemo potpuno sposobni da je pre 10-15 godina odlučeno na tom najvišem nivou, sada ne pričamo ko je najviši nivo, da je odlučeno da u stvari ljudi nisu bitni. Stanovništvo planete nije bitno. Dobro. I kad se to odlučilo, vi imate sve ove posljedice, potpuno bezdušno handlovanje raznih tih kriza koje su također generisane, potpuno ludački, bez ikakvog povoda, bez ikakvog konkretnog ni istorijskog, ni političkog, ni ekonomskog razloga. Imate neprestani niz kriza ko izaziva veliki brat, valja to svetom, ide to sve tako, tako da je u tom trenutku... A šta je još odlučeno, to kad ste mi rekli da je odlučeno?
slučajno da ljudi nisu bitni. Hoćete ponovo da vam pričam o agendi 2030. Pa gledajte, odlučeno je smanjenje populacije na planeti sa 8 milijardi na milijardu i po. Ja sam rekao to ovde. Kako to treba se desiti? Kako će se to desiti nego nekim stalnim bioterorizmom, ratovima, uništavanjem? To će biti dosta surovo. Tako da ne možemo ništa da uradimo. Mi možemo mnogo da uradimo. Možemo jako mnogo da uradimo. Ali šta ti kako? Amerika je ovo, tri puta sam je pomenuo kao velikog brata, jedna košnica velika, koja uvek u svojoj istoriji uspe da iznedri neke snage, neke ljude, neke pojedince koji su temeljno reformistički. I temeljno kreću u nekom drugom pravcu. Sad govorim sa stanovišta njihove interne, unutrašnje politike i na neki način uspevaju da izdrže taj, da naprave balans između tih friksija unutrašnjih njihovih, koje su stalne, strašne i sad su na jednom od većih tačaka od 19. veka. Znači, oni su pred nekom vrstom građanskog, ne rata, ali velikog sukoba građanskog. Tako da, šta mi gledamo odlučeno je takođe ovo sve napolje meso, napolje ovo sve, idemo na ove genetske eksperimente. Svi to znamo šta je odlučeno. Dobro, ne znamo svi, ali dobro. Dobro, većina to se sad sprovodi i sad mnogi misle da je to i dalje teorija zavere. Pa dosta ljudi misli to, da. Ne, to je otvorena teorija zavere. Nije teorija, nego otvorena zavera. To je poenta koju treba ovde, recimo, još jednom da ponovimo, da to nije teorija, nego to je zavera koja je napravljena na visokom nivou konsensusa u Davosu. Znači, tu su bili prisutni i Rusi, i Kinezi, i svi su oni tu bili prisutni. Zašto? Zato što imaju neke interese koji su podjednaki, a to je digitalni novac. I šta je odlučeno? Da u, recimo, 10 godina nema više keš novce, ali tako? To je temeljna prekretnica u istoriji civilizacije, ali tako? Dobro, nekad se trgovalo, ne znam, karimfilićima, kamenjem i tako da. Sad će to biti virtualni novac koji je nevidljiv, koji postoji samo negde u nekim cloudovima i tako dalje i tako dalje. I vi ste videli sada kako funkcioniše ta demonetizacija. Vi napravite nešto što je politički nekorektno, sutradan odluči se, vi nemate nulu na svom računu. Nemate prihod. Hoćete mi sad dati daleko, ne znam kako da se vratim. Evo vam primjer, Russell Brand, da juče je bio velika ličnost, popio je tu kao priču o seksualnom uznemiravanju, preko sutra YouTube mu je skinuo ceo prihod koji je on generisao zato što je jako gledan, poznat i tako dalje. Pa nije mu skinuo, nego mu je zamrzao. Ne može da priđe s ovim sobstvenim parama, a to je nešto što je isto jedna... Da, da. Razumem šta hoćete. Oštra politika i to će biti sve više i više, ne manje i manje. Dobro, ali sad da probam da izvučem iz toga svega što ste rekli nešto što može da bude nastavak ovog našeg razgovora. Koliko je teško u ovom PR-u o kom je Stanko malo pričao, koliko je teško za bilo koga od nas, čak i za dobro informisane, da uopšte shvatimo šta se dešava. Evo, kad je, na primjer, sukob u Izraelu, odnosno slučaj Gaze, u pitanju ili Ukrajina i Rusija, svejedno, koliko je teško da uopšte dođemo do pravih informacija u moru svih informacija i PR-ova koji se plasiraju prema nama? Pa, apsolutno, istina više nikome nije važna, važna je interpretacija istine, što nije nešto novo, još je Platon tvrdio. Ali čini mi se da je retorika služi tome da je izvrne i da ubedi slušaoce u istinu kakvu oni žele da veruju. Mi živimo, istorija se stalno ponavlja, samo na svaki put se više košta. Mi smo sad, kao i istorijski, gledano mnogo puta, to istoričari bolje znaju, ali i mi možemo da izvučemo neki zaključak, dolazili u te neke pikove takvog dešavanja. Mi sada možda živimo taj pik dezinformacija, nemogućnosti dolaska do prave informacije, to je suština ovog trenutka. Sada ono, da li živimo Vrli novi svet ili živimo u 84. Orwellu, to je stalno sukob i kad čitamo te dve knjige ne možda dođemo do zaključka koja prepliču se. I mislim da upravo u toj proplavi informacije svako može danas da
da plasira informaciju i više ne znamo šta je istina. Ali ono što je ključan problem jeste da smo izgubili te vrednosti. Ja pripadam evropskoj generaciji, bezvizni režim, kad sam napunio 18 godina mi smo odmah mogli da odemo u Evropsku uniju, nama je to bilo normalno lepo, maturska ekskurzija, ne čekamo vize, verovali smo u to nešto, to je normalno, tako. Sad u ovom trenutku ta Evropska unija skoro pa je suspendovan bezvizni režim, tako, u 10 država sada postoje ograničenja, znači vi ne možete sada pređeti iz Slovenije u Austriju, iz Austrije u Nemačku, imamo male checkpointe, jeste, nisu još uvijek tu granice. Ali možemo da pređemo. Ne, ali imamo checkpointe, znači do sad je bilo slobodno u potpunosti. Zašto je to desilo? To je malo pre kad smo pričali, imamo problem te migrantske krize ili zbog migranata. E sad, kako je to sve došlo? Da li je to samo odjedan put se desilo ili je to nešto što je pripremljeno? Jedna od vrednosti, osnovnih vrednosti EU jeste sloboda, slobodan protok ljudi, robe i kapitala. Ukoliko već sad imamo pomalo ograničeno, znači ta vrednost nam je ugrožena. Mi se plašimo da li gubimo tu vrednost. S druge strane, pokušava da nas se plasira da mi moramo, ne znam, ovo ili mi moramo ono, a s druge strane, te osnovne vrednosti u koje verujemo, ja mislim da je to suština, se polako gube. I onda nam ostaje samo da nešto moramo bez tih vrednosti. E, to je problem, a mi ne možemo da dođemo do zaista toga zašto se dešava, ko je to diktirao, kako je došlo do toga, kako je moguće da ne može se rešiti ta migrantska kriza. Pa vi imate, onda Italija se stalno žali, pa sad Poljska, znači države koje su više ugrožene sa prilivom migranata, koje moraju više strava da ulažu. To su problemi koji nas dovode do toga da počnemo da verujemo da li je to moguće. E sad, to je tema Evropske unije. Želim da dođem sa inspiratovanjem. Bio sagovornik na temi upravo... Da se vratimo na ovo moje pitanje. Da, na vaše pitanje. Kako mi da dođemo do tačne informacije je veliki problem. Jer mi uvijek imamo u današnjem trenutku izvore i s jedne i s druge strane i dijametralno su različiti. Ma i nemamo samo s jedne i druge, imamo sa 10 strane. Jer sad svako može da izveštava. Jeste, to je problem kada je došla ova poplava informacija. Ali mislim da kada imamo toliki pristup znanju, jer je sad i pristup znanju mnogo lakši, možemo i doći možda lakše do suda ukoliko zaista želimo da saznamo šta je potpuna istina. Da ne bude toliko ovo jutro onako malo i kišica padala deprimirajuće. Ja sam vam da odgovorim sada neku studiju, recimo u Švedskoj su izbacili novac. Pa je studija pokazala da to nije dobro. Jer u Švedskoj je najveći broj, jedna studija koju sam ja bio pročitao, najveći broj kada neko umre, a nikoga ne pronađe, ima pravolinijski srodnike u Švedskoj. I to je bio strašan podatak za njih koji je rekao da nije suština države da živite u državi bez problema, nego da vam država pomaže da prevazilazite probleme. Tako da nisam siguran, mislim da će ipak čovečanstvo pobediti u toj teoriji, da ćemo, da nećemo doći do isključenja novca u potpunosti, jer polako ljudi shvataju, eto, to je primjer, Švedska, skandinavske države su bile prve upravo u tom isključivanju. I sad mi i ovo su dostupne sve informacije. Pa i oni su sad vratili i pisanje u školama. Pa mora da se... Mislim da u toj borbi, koja je trenutno ključna borba, jeste upravo koje će biti dominantne vrednosti u svetu. Da li ćemo krenuti putem gde ćemo se vraćati u prošlost ili ćemo ići putem budućnosti? To je negde gde se lome koplja i da je to u stvari trenutni problem u kojem mi ne možemo da učestvujemo, da participiramo na tom svetskom nivou, ali možemo na individualno. Kako? Da se vratim na moje pitanje o medijima. Zašto vas to pitam? Evo, daću vam grozan primjer, a to je juče ova devojka Nemica koja je ubijena na ovom festivalu od strane Hamasa. Ja sam sinoć sad gledala društvene mreže, pa je izašla informacija da je joj odsečena glava, pa je onda izašao njen otac pa je rekao nije odsečena glava, ona je ubijena na licu mesta. Onda je posle izašla neka treća informacija. Šta je, kako uopšte doći do mišljenja o bilo čemu ako ne možemo da imamo konkretne stvari? Znači, ako postoje snimci, ako postoje videozapisi, mi smo sada u situaciji da možemo da sumnjamo u sve što nam se servira. Eto, to je u stvari... Tako je, zato je postala pre nekoliko godina popularna ta fraza medijska pismenost. Međutim, ja mislim da treba i još jedna vrsta pismenosti da se uvodi u škole, pogotovo od najranijega, to je sistemska pismenost. Zato što ima jedna teorija u kibernetici koja kaže struktura sistema je indeks njegovih performansa.
šansi. Vi kad vidite strukturu jednog sistema, na primjer vaše televizije, i kako ona funkcioniše, ja mogu da pretpostavim kako ćete vi da i radite, i šta će biti vaš output. Tako, to je to. Prema tome, ako mi vidimo strukturu današnjih informacija koje se kreću i tako dalje, to je jedan izlizani, zatvoreni krug koji u stvari kaska za vremenom koje ide jako napred i u suštini pokušava da dešifruje šta će da se desi i šta se dešava, iako to što se dešava je jedna ista matrica. Evo, bez glava žena ostala. Sećate se, ISIS, koji je na YouTube-u sekao ljudima. Jeste. I to je zaboravljeno. To tako kao je. Da je kameno doba. Je tako? Mi živimo u jednoj strahovito uzburkanoj, nasilnoj planeti. Nasilje je postalo u stvari dominantna kategorija prisustva u stvarnosti. Iako postoje milijarde predobnih, divnih ljudi koji žele samo lepo da žive u majci prirode i da se ne svađaju ni sa kim, ali vi imate u stvari tu jednu istorijsku sada deformaciju u ovom trenutku, početkom 21. veka, zbog tih velikih promjena u tehnologijama, odnosa u svetu i tako dalje, vi imate tu strašnu, strašnu količinu nasilja koja se upravo ne generiše, ali često i generiše u medijima, pa se reprodukuje, pa se pojačava i onda odlazi u spiralu beskraja to nasilje. Tako da, mladi ljudi, oni to sasvim drugačije doživljaju nego mi malo starije. Tako, oni ulaze u digitalnu kulturu kao takozvani digital natives. Od trećeg dana svog života, petog, oni igraju igrice. Jel tako? I to vrlo, vrlo... A igrice su šta? Prepunjene nasilja. Tako da za tu nove dolazeće generacije... Ma i oni ne, izvinite što vas prekidam, oni ni ne sumnjaju u bilo šta što je plasirano njima na tim digitalnim platformama. Ja barem gledam po svojoj deci. I da i ne. Oni prosto nisu zainteresovani. Ima njihovo, iz te generacije ima jedna zanimljiva rečenica. Nisam glup, ali sam površan. Tako da to površno se gleda. Zašto? Tako je, tako je. Zato što ne žele uopšte da ulaze negde u neke dubine da iskopavaju. Pa to je opasno. Ili mislite da će doći do nekog zrelijeg doba kada će krenuti da ulaze u dubinu? Gledajte, to je opasno sa stanovišta našeg. Međutim, idealno sa stanovišta, opet govorim o ove te ekipe koja želi da ima tako automatizovane... Mislite, mi ćemo da izumremo, a oni će da ostanu površni. I da se integrišu i da budu hibridni ljudi sa veštačkom inteligencijom. Sad vi sebe da ste 1000 puta inteligentniji nego što jeste. Jer ste prikačeni na mašinu koja je to. Sad smo prikačeni na mobilne telefone. I niko bez njih ne može. I mi smo hibridni. Već hibridni ljudi. Znači ste sad hibrid koji je negde u vašoj glavi koji vam daje tu potenciju da budete toliko inteligentni. Na tome sada radi upravo ta, da kažemo, naučna zajednica koja pokušava da nađe taj tehnološki modus za najlakši hibrid. To je recimo ova ekipa Maski, ovo društvo. Dobro. Oni su ovako lice u javnosti tog celog procesa, fuzija ljudi sa mašinama. I to je u toku apsolutno i to nema nazad. Desit će se. A ova druga nije fuzija ljudi, nego je razvoj hiperinteligentne supermašine. To su dve linije koje mi sada vidimo, pratimo, gledamo šta se tu zbiva. To se zalaufalo tom snagom kao kad se zalaufao internet. Mislim, krenuo je polako, polako, pa je onda uzeo ceo svijet. To je sad ta faza početka interneta, početka automobila na planeti itd. To je znači suštinski nova faza i novo agregatno stanje planete koje mi svedočimo stvaranju toga sada. I pošto je to sve novo, ima mnogo straha, ima mnogo neznanja, ima mnogo šala, ima mnogo nepredvidivosti, ali ima i mnogo ljudi koji to odmah koriste za dobrobit svoju i za neke poslovne rezultate koje možete uz pomoć tako jedne moćne tehnologije da dosegnete. A ta tehnologija bit će u roku 5 godina sve prisutna. Bukvalno sve prisutna. I šta? Izbaći se 50% postojećih radnih mesta će da samo skloni. I da zameni. Šta će dalje da se dešava? Možemo i o tome da pričamo, ali evo, to je za početak. Za početak je dovoljno. Nasilje koje je postalo opšte prisutno. Imamo u Ukrajini rat koji je počeo pre više od 600 dana. Imamo sada Izrael i Palestinu. Nekako se čini da nam to sve postaje normalno. Pa da. I šta to znači onda za budućnost?
Pa, nažalost, mislim da to možemo da pripišemo Ujedinjenim nacijama, jer Ujedinjene nacije su bile, da kažemo, organizacija koja je nastala nakon užasa Drugog svjetskog rata. I Drugi svjetski rat i Prvi svjetski rat su počinjali na ovaj način. Imali smo više žarišta, više sukoba, nasilje je kretalo, pa sad i Jung je predviđao ono da teče krv ulicama, što se posle i desilo. I to što ste mi postavili me asociralo kad sam to čitao, upravo tu sliku, da, negde sad kao da teče to ulicama, kao da se širi. I to je preduslov ukoliko se ne dozovemo razumu i ukoliko ne preovlada opet sećanje nuža sa Drugog svjetskog rata. Mislim, i dalje daleko tih užasa. Pod preduslovom da ovaj pakleni plan nije u realizaciji. Pa dobro, ja želim da verujem da će pobediti dobro i možda sam naivan, ali ja zaista želim da verujem da će dobro pobediti. Verujem da smo ipak naučili, jer čovjek se pokazao kao najsposobnija jedinka upravo s tim da imamo i kolektivno svjesno i da možemo da napredujemo, da evoluiramo zahvaljujući iskustvima iz prošlosti. Jedno od tih iskustava jeste da je Drugi svjetski rat bio toliko užasan da je pretio da ugrozi sve nas i da je zato nastao taj neki svjetski red i poredak, odnosno Ujedinjene nacije, negdje da moramo da se dogovaramo, smatram najvećom tekovinom upravo nakon Drugog svjetskog rata tu sposobnost razgovora, da ne razgovaramo onome što trenutno ne možemo da razgovaramo, da razgovaramo o svemu ostalom, jer dok god razgovaramo, negde je stvar koliko toliko pod kontrolom, to se sad negde gubi, zato sam i rekao, čak i ta Evropska politička zajednica skoro napravljena kao platforma za razgovor ne daje rezultate i prosto gubi se negde prostor gde zaista može se razgovara, kreći se tim putem nasilja o kome ste govorili, ali ja želim da verujem da su užasi Drugog svjetskog rata i dalje bliski i sveži u našim memorijama, upravo zahvaljujući svim tim modernim tehnologijama, da sada imamo mogućnost da i predvidimo koliko bi bili veliki užasi kada bi sada došlo do jednog takvog sukoba. Dobro, ali kad juče vidite snimke sa onog aerodroma, da. Nekako mi se ne čini da su ljudi svesni Drugog svjetskog rata. Nisam siguran, jer uvijek je bilo strašnih zločina. Uvijek imamo takve odmazde. Ali Drugi svjetski rat je bio mnogo gori. Pokažite nam gdje su Jevreji. Da, da, ali Drugi svjetski rat je bio mnogo gori. Drugi svjetski rat koliko miliona žrtava, na koje načine i sve to. Apsolutno, nego ću da vam kažem, to nas nije naučilo da se ovo ne radi. Postoje ljudi neki koji misle da je okej da dođu na aerodrom ispred aviona iz Tel Aviva i da traže Jevreje. Da, postoje uvijek ljudi koji su neko svojom ličnom bol, imaju neku ličnu bol, pa zbog toga su laka meta određenih pojedinaca koji ih možda i zloupotrebe. Postoje ljudi koji ne mogu da podnesu te neke svoje probleme. Postoje te propagande, možemo ih reći propagande, ali to je postalo uvek i u prošlosti. Pa kad gledamo, toliko je bilo užasa. Jurile se veštice, pa spaljivali se ljudi. Mislim, bilo je strašnih stvari u prošlosti, nabijali na kolac, pa ne znam, giljotina. Svašta se dešavalo, ali u tim užasima uvek je negde čovečanstvo izuzelo jače. Inako Francuske revolucije, ali tako, koja je bila strašna, mnogo žrtva. Pa i tu smo imali tada propagandu koja je u stvari preteča ovih žutih, da kažemo, naslovnica i svega, jel tako, nastala je tada propaganda ta koja nema ni trunku istine, nema ništa u istini. Znači, ima samo plasiranje nečega, pa smo izašli do nečega boljeg. Ja tako želim da verujem da i ovi trenutno mali užasi koji se dešavaju, mali kada gledamo globalno, kada gledamo pojedinačne sudbine veliki, će nas opomenuti i da ćemo izaći pametniji i jači. Ja to želim da verujem. Argumentacija mi nije dovoljno jaka da možemo da predviđamo da će se to desiti, ali sad više želim da apelujem na nadu nego na racio, jer mislim da ukoliko pobudimo upravo kod nas to ljudsko i tu nadu, da će ovaj racio negde biti razumniji, da ćemo realnije sagledati sliku, kad pričam mi, mislim generalno, da svako od nas možda daje mikrodoprinos u svojoj zajednici, ali da postoje ti neki donosioci odluka koji trenutno idu tim putem i to je ono što je poražavajuće kada gledamo svjetski nivo. Da li su to mali užasi koji se sada dešavaju? Ne, to su konstantni užasi, jer vi pogledajte unazad liniju, na primjer, prvi Irak, drugi Irak, Afganistan, Libija, tu negde i Srbija, odnosno Crna Gora. In between, da? In between, jel tako? To je jedna stalna linija, ringle na četvork, da bi se izbrila petica. Petica je atomski rat i ovakav jedan totalni Armagedon. I to je neka kvazi mudrost, mislim, negativna, te cele imperijalne politike, da su oni odlučili da
Ujedinjene nacije, ono će biti tu, mi ćemo kršimo to što one govore. Što nama odgovara, da. I tim nekim programiranim invazijama na određene tačke na planeti koje nas zanimaju, mi ćemo da izbjegavamo konflikt sa ovim velikim i jakim i jednostavno ćemo da guramo naše, pa dok izguramo. To je ovako simplifikovano i pojednostavljeno rečeno, ali to je jedan kontinuitet koji je očigledan. On je neizbežan još od Vijetnama, pa još od, stalno spominjem, prvo od Irana, tu je se krenulo posle Drugog svjetskog rata. To je jedan neprestani niz proizvođenja u oštrih, krvavih, jezivo neljudskih sukoba u kojima strada nedužno stanovništvo, a u kojima se šta? Bogate vojno-industrijski kompleksi, pojedinačne političke garniture i partije i, naravno, ko bankari. Vidite, u ovoj godini, posle pandemije, banke, recimo kod nas, ostvaruju nevjerovatne prihode i rast, ili tako? Suda je to tako u svetu. Znači, zašto je to tako? Da ne pričamo o farmaceutskoj industriji. Znači, mi treba pratimo samo, sa stalno govorim, put para. Gde idu pare i gde se one parkiraju. Naravno, parkiraju se u Švajcarskoj dugo vremena i tako dalje. Interesantno će biti gde će se parkirati sad ove digitalne pare. Jer tu ima više pretendenata i bit će digitalnih novaca više. Jer i Rusija kreće svoju digitalnu rublju, Amerikanci su već spremili. To je sve pred pogon. Bukvalno, samo se čeka neki politički moment da se to ubaci. Jer nije lako. Kolega je rekao, bit će tu otpora. Švedska, na primjer, ona je laboratorija uvek i bila. I nju ne uzimamo za reper. Ona je izuzetak. Ali ovaj trening koji su Amerikanci dobili s ovim zatvaranjem, lockdownima ovim, ne može ovo, ne može ovo, to je bila predigra u stvari za uvođenje tog novog agregatnog stanja gde ste vi potpuno na klemi, na infuziji centralne države. Mi nikako da shvatimo da Amerika je krenula tim putem, da bude jedna centralizowana, visokopolicijski naoružana interno država koja ima 2-3 nivoa naoružane sile unutar zemlje koja je spremna da to sad primiri. Tu pobunu koja će desiti kad se preseči i kaže, gotovo, vaš račun je pod našim ključem. I tako dalje. Vi ste dužni toliko, toliko od preko sutra. To sad se zvuči. Ali oni toliko intenzivno to rade. Imaju čak i ono što se kaže vojne vežbe. Bila je vojna vežba za početak korone u Njujorku, godinu dana ranije. Sve kako bi to trebalo da ide. Znači, mi mislimo... To stvarno nisam znala. Stvarno bilo. Ko je bio predstavljeno? Gates, naravno, njegov inicijativa. Oni su napravili kompletno vojnu vežbu, šta, kako, tako, da. I taj ludi Fauci je predvodio se, isto čovjek koji je gerijatrija totalna, je napravio tu jedan pokolj sobstvenog stanovništva. Pa se oni su napravili prvo pokolj Amerikanaca. To isto treba znao. Znači, cela senior generacija istog tog Faučija, on ih je zbrisao sa planete Zemlje. I otvorio šta? Staračke domove za hipike koji su odrasli da su u selu staračke domove. Znači, oni to rade jako kibernetski organizovano. To je ozbiljna, ozbiljna mašina koja ima mnogo resursa. A kad imate mnogo resursa, odnosno para, vi možete mnogo toga da uradite. Vidite kao je malo, malo po onih sumu 100 milijardi dolara u nečem. To za nas potpuno nepojmljivo. Samo nešto. Kao, ajde, upgrade autoputa 100 milijardi, ajde, upgrade interneta 200 milijardi, ajde, pomoć 200 milijardi ovima. Znači, oni štancuju i štancuju i štancuju i imaju te resurse, osjećaju se snažno. I onda mogu da vrše na sobstvenom stanovništvu te grozomorne eksperimente. Pa pogledajte, pre neki dan čovjek pobije 50 ljudi. Jedan čovjek smaša, uđe pobjede. Znači, to je društvo nasilja koje generiše nasilje iz svog kulturnog konteksta. To je kulturni kontekst, znači osvajački od nastanka te države koja nastaja. Čime? Osvajanjem i to genocidnim osvajanjem. Ovo sad se zvuči kao... Nisam ošto je protiv Amerike, nego samo pokušavam da složimo priču. Ne zvuči mi. Genocidnim osvajanjem i to je sada vidjeti. Znači, država Teksas, ne postoji način da vi razružate Teksašani. Ne postoji taj način, jedino da ga streljate. Ne da pištolj, ne da pušku. Tako da vi imate tu kulturnu matricu. Dobro, a gde smo tu sad Srbija? Ajmo da zoomiramo se na nas. Znate šta, nismo ni mi bezgrešni u tom smislu i mi smo u svojoj istoriji imali dosta nasilja i to bratoubilačkog nasilja. Što je takođe jedna vrlo teška kategorija. Jesmo. Znači, baš smo toga imali. Ono što mi sad radimo, reći ću samo jednu stranu. Mi, na primjer, smo ušli u
tu zamku da rehabilitujemo zločince iz Drugog svjetskog rata. Rehabilitujemo ih. I to je nešto što nije kulturno dobro. A koje će to posljedice da ima? To će da ima posljedice, što, imaće posljedice da to nasilje koje je izvedeno nad sopstvenim narodom u Drugom svjetskom ratu će biti legalizovano. Jeste vi imali strašne tu unutar Srbije jake talase nasilja. Ne samo strane Nemaca i ovih, nego naših. Međusobne, razumem. Tako da mi to stalno nekako rehabilitujemo na kao tih ovoga spomenik Draži pre neki dan i tako da. Nisu svesni ljudi, čak i Ravnogorci, koliko izazivaju. To nije poravnanje. To je izazivanje novog nasilja. Zato što vi kad spomenik napravite jednom takvom generalu, onda ste vi rekli Ausweis za trojke koje kolju. Jer on imao, taj organizacija bi imala trojke koje kolju Srbe. I sad ulazimo u vrlo tešku priču. Moramo tako, pitali ste me. Dobro. Znači, kod nas ovde je jako velika ta istorijska naslaga. Nasilja jednog prema drugom. I to ovde. To porodično nasilje kod nas je isto ono jedan ozbiljan društveni problem. I svaki vam, isto je koga bacio bunar, ne znam, babu ubio čekićem iz 15 udaraca i tako da ne sad ne pričamo. To je serija iz dana u dan. Znači, postoje jedno nasilna crta u našem društvu, a s druge strane... Da, a čini mi se da je manja nego što je u zapadnom svetu. Ili možda grešim. U svakom slučaju, za žrtve tog nasilja ono je potpuno ista. Ne, apsolutno. Ali ima, hoću da kažem i ovo, ima, evo, juče, prekriš, svaki dan srećim ljudi u Srbiji koji su fantastični. Koji su duhovni, koji su dobri, koji su okrenuti prema prirodi, koji hoće da ovaj svet bude bolji, koji rade na tome da bude bolji. Ali, kažem, te sile nasilja koje imaju i resurse sad u ovom periodu istorije dominiraju. Dobro, ali od tog svog nasilja, ja sam rekla im da malo vidimo gde smo mi u svemu tome, jel mislite da ćemo mi... Šta je naša budućnost sada skora, u sledećih 5-10 godina? Da li ćemo uspeti da održimo mir? Pa naša budućnost jeste upravo mir, jer mi činimo preko 50... Pa da li će zavisiti od nas? Pa mi moramo da stvorimo uslove da od nas zavisi. Ako čekate da neko drugi uradi za vas, neće biti dobro. Ja mislim da mi radimo na tom. Pa ni prvi i drugi svetski rat nije zavisio od nas. Pa smo bili glavni. Ali mi moramo da radimo na tome da objasnimo kakva je trenutna situacija. Upravo je to strašan problem, jer u toj, da shvatimo s ovom temu, poplav informacija, svako izlazi sa informacijama, suštinski nama trenutno najviše odgovara u ovom regionu mir, jer mi činimo preko 50% privrede Balkana, Zapadnog Balkana, mi činimo preko 62% direktnih stranih investicija i nama u ovom trenutku odgovara da bude mir. Mi moramo da radimo na stvaranju mira. Znam da nam odgovara, nekome apsolutno. Nekome to ne odgovara i neko to pokušava da kažemo, stopira. Jasno je, znamo ko se najviše protivi otvorenom Balkanu. Šta je otvoreni Balkan nego Evropska unija? Slobodan protok ljudi, robe, kapitala. Mi kada pričamo negde u Beogradu je jasno, ali i malo šire kad bi otvorili, nemamo radne snage. Radna snaga se uvozi iz Pakistana, Indije, Turske, Kazahstana. Da, pa dobro, prosto, to je evropski problem. Pa da, ali koliko je kod nas u javnom prostoru to dostupno, koliko ljudi znaju da zaista mi sad nemamo radne snage i svako ko ima firmu koja sad treba građevinski radnici ili mu prosto ne može da nađe. Uskoro će roboti za mene. Pa ne, pa kad donose nam hranu, pričaju nekim drugim jezicima. Prosto došli smo do tog momenta da nemamo dovoljno radne snage u ovom trenutku. I to govori da mi u ovom regionu... To govorite zašto je važno otvoreni Balkan. Pa da, da mi u ovom regionu moramo shvatiti da moramo biti okrenuti jedni drugima. Trgovinska razmena, ja to često govorim, da mi više izvozimo u Bosnu i Hercegovinu. I mislite da mi to shvatamo, a da to neki drugi ne shvataju? Pa mislim da mi shvatamo. I da deo... Na suštinskom nivou ili na deklarativnom? Ne, mislim da mi suštinski počinjemo da shvatamo upravo da je ovaj period mira koji imamo dobro iskorišten, da je nama kvalitetnije, da bolje živimo, da se grade autoputevi. Pa za nam nije lepo i lakše da i mi možemo da se spustimo autoputem brzo do svakog mora. Da li ćemo do Hrvatskog, da li ćemo do Grčkog, da li ćemo do Crnogorskog mora, da se spustimo autoputem lako, a da ne putujemo dva dana, da nam sve bude daleko, da budemo povezani. Pa ne, to jeste, nego ja govorim da li su nacionalne strasti
spuštene dovoljno i ovo što je Stanko isto pomenuo, što je jako važno. Da li smo mi danas samo deklarativno, zato sam vas to i pitala kad kažem mi, mislim na nas građane, na narod, da li smo spremni na mir i na slanjanje tih nacionalnih strasti i poriva? Upravo dolazimo od te ključne teme. Ja mislim da se to nama spolje ubacuje. Upravo da bismo se mi ponovo jurili ko je izdajnik, ko će izdati, evo sad de facto de jure, sad ćemo se bavimo ko je izdajnik, ko će izdati, to ne može niko da uradi, jer preambula Ustava, znači nije deklarativna, nego obavezujuća, govori da je Kosovo i Metohija sastavni deo naše teritorije, i znači to je Ustavom zacrtano, to bez referenduma ne može da se promeni. S druge strane, mi se stalno bavimo time ko će izdati, ko neće, i najčešće ti koji se lupaju te široke nacionalne grudi, interesuju ih samo sobstveno bogaćenje. Pa onda pokušavaju na tim velikim nacionalnim temama, evo sad to vidimo da je deo opozicije, pa sad oni će budu nacionalni. Oni su za potpuno, mi ćemo sad, idemo vojskom u ovom trenutku, gde bi nas to odvelo? Znači, to su te teme koje kod dela glasača ili se ubacuju u javni prostor da bi stvorile taj haos i nemir. S druge strane, ubaci se neko ko kaže ne, mi treba da se odreknemo Kosova i tu nastaje haos. I mi se bavimo sa time, a mislim da postoji konsenzusom, bar kad gledamo sva istraživanja, jasno definisano da je u procentu preko 80% za očuvanje teritorijalnog integriteta. Znači, prosto mi shvatamo da smo u problemu, bar je to moje čitanje istraživanja javnog mnjenja, jer nas pritiskaju, s druge strane shvatamo neminovnost da idemo da sarađujemo s tim svetom da bismo kvalitetnije živjeli i da bismo mogli da branimo upravo teritorijalni integritet Srbije, ne možemo bez tih investicija. I to je onda teško, s jedne strane nas pritiskaju, a s druge strane su vam neophodni. Ali neko bi vam rekao da je iluzorno. Pa prosto, nije iluzorno ukoliko to daje rezultate. To daje rezultate. Mi idemo ka putu Evropskoj uniji, trgovinski, ekonomski. Ne govorim za očuvanje teritorijalnog integriteta. Ali prosto ne možemo to odvojiti. To je biće našeg nacionalnog identiteta. Kosovo i Metohija je mnogo važno. To nam je identitetski izuzetno važno. To je suština. Tamo su naši manastiri, naše crkve. To je nešto što je na tom nivou suština. S druge strane, ova trgovinska razmena i privredna je suština na drugom nivou i to je između, mora da se približi, a to je jako teško kada vas neko pritiska upravo da se odreknete dela svoje teritorije. I zato mi imamo u ovom trenutku veliki izazov da očuvamo mir, da shvatimo da je nekada patriotizam i ćutati, da je nekada patriotizam ne izlaziti sa nečim što može da našti nacionalnoj i državnoj politici u tom trenutku, što se kod nas ne dešava, nego svako pokuša politički poen da ubere, onda nam se to plasira. Imamo mi neprijatelje na onom regionu, kao i svi što imaju, i moramo tu da učimo na primjeru Izraela. Izrael se 9 meseci bavio sa unutrašnjim problemima, reforma pravosuđa. I onda su imali jedan ovakav strašan proboj, iako oni važe za izuzetno, da kažemo, bezbednostno pismenu državu, bezbednostni sistemi su im na izuzetno visokom nivou. Ali su izgleda popustili. I opet su zakazali i sada su ušli u jednu spiralu nasilja, ušli su u jedan haos koje je pitanje kada će se završiti. Mi moramo na njihovom primjeru da naučimo da u ovom trenutku kada se nama dešava, mi imamo na bukvalnom regionu dosta potencijalnih žarišta koji se prave s polja, da moramo da shvatimo da mi u ovom trenutku moramo, znate što je naš nacionalni državni interes, i naš nacionalni državni interes jeste upravo da očuvamo teritorijalni integritet, a da uspemo da sarađujemo na tom privrednom i ekonomskom nivou, da ne uđemo u zamku tih velikih reči, de facto de jure, koje treba da nas izbace iz koloseka. Kad mi to kažete, onda me provocirate da kažem kako ćemo da sačuvamo taj teritorijalni integritet, ali da ne ulazimo sada. Evo, ako ste nas isprovocirali. Ne, ja se nadam da ćemo da uspemo u tome, ali nisam baš optimista. Kakva nam je situacija što se tiče nacionalnih strasti? Pa gledajte, male države, pogotovo ove državice što su nastale posle raspada Jugoslavije, imaju zaista problem kada hoće da ostvare neki svoj put samostalnosti i mira čak. Jer te sile koje su nemirne, one žele da vas uvuku u nemir i oni to stalno i rade. I Kosovo je jedan od tih metoda, jedan od malih alata da se Balkan stalno drži pod tenzijom.
Kao preti slonac. Da, da, apsolutno, preti slonac. Da se samo drži pod tenzijom. I mi imamo u poslednje vreme jako, jako izraženu miroljubivu politiku, što mislim da je vrlo dobro. Vi ne možete da čujete mnogo tih nekih pokličajmo sad, juriš tamo, pa oduzimaj, pa ovo, pa ono. Ne možemo to da čujemo sa druge strane, ali možda da čujemo malo primjerenije izjave iz Albanije. Ja stalno govorim, prošli put sam ovde rekao da je pitanje Kosova, pitanje Albanije i Srbije. I kad bi mi uspeli da to malo odgurnemo od sebe, ove ostale što se ubacuju unutra, opet zarad PR-a, zarad protokola evropskih i tako dalje, zarad uticaja, uzimanja para, ko tu sve šta ne radi, da bi se Albanija i Srbija vrlo, vrlo brzo i lako dogovorili oko Kosova. Uveren sam to. Iako bi s jedne strane bila Grčka kao garant, s druge Italija, to bi moglo da bude jedan fini kvartet koji moglo da napravi situaciju tako da se suverenitet zadrži, a da se interes je albanske zajednice i albanske države takođe ispoštuju. Znači, tu je potrebno sveži pristup politici, sveži pristup geopolitici, ali gledajte, prvi koji su se suprotstavili otvorenom Balkanu su bili Nemci. Znači, mi treba da znamo da koliko god je privredna saradnja okej, jer je i u njihovom interesu, politička saradnja sa Nemačkom je za nas jedna, u stvari, vrlo crna rupa. Vi imate u ministarstvu inostranih poslova koja bi najradije sekao u Kravojcu da nas poskide. Tako, jer smo za nju sa treće planete. Tako da... Pa dobro, to je još od 90-ih tako. To je još od Prvog svjetskog rata tako. A možda i dalje. A i pre. I recimo, samo da kažemo i da zna naš narod, Nemačka nama nikad neće da oprosti posle Drugog svjetskog rata iseljavanje 300.000 Nemaca iz Jugoslavije. Ajde, doviđenja. I protiv... Ali i što smo držali vojsku u Berlinu do 1991. Upravo tako. Jer smo mi pripadali silama pobednica. Jeste, to je jedna sad linija i opet emotivno... Pa znamo što se samo nama svete, nismo mi bili jedini tako. Jeste. Ali nama mogu. Ali znate što sad opet malo će ispastiti se kao pravilno važnija. Ali dva put su gubili ozbiljne ratove od nas. Gubili su. Jesu. Znači smo imali podršku, ali si oni... I da gledaj. Znači to je jedna već kulturna matrica, politička matrica koja njima... Sviđa mi se kako smo važni ovde. Ne da mira, bar za njih, bar za njih jesmo važni, jer oni kako god nešto ovde kod nas krene neka inicijativa, oni politički krenu to da drobe tu inicijativu. To se primijete. Oni odmah izdrobe. I odmah počnu tu nešto. Ali mislim da polako gube ono što se kaže pogonsko gorivo, jer njima nije više tako sigurna pozicija u tom evropskom prostoru. Jesu oni dominantna sila i tako dalje i tako dalje, ali je fokus i ekonomije i politike otišao na druge strane i tu su sada opet Amerikanci iskoristili priliku da podjarme još jednom Evropu i da je stave tamo gde je njeno mesto. To je još Trump rekao. Stavit ćemo mi vas na vaše mesto da vi treba da budete. I tad je Grenell, ako sećate, bio ambasador, poslao tamo u Nemačku, a upravo bila kriza sa iranskim naoružavanjem atomskim oružjem i ovaj je u roku od 3 dana sredio da Nemci prekinu svaki poslovni kontakt sa Iranom po tom pitanju. Tako da hoću da kažem da su oni zemlja pod okupacijom i nose to breme i voli bi oni nekog da okupiraju. Tako, prosto to sad govorim ovako malo šaljivo među nas. To je prirodno, ali je tako. Političari su isto živi ljudi. Oni žive od ambicije. Oni žive od nekih svojih političkih snova. Oni žive od... Egotripova, što kažu u Englezi. Ulagivanja drugim političarima i podmetanja i tako dalje i svojim biračima. To je jedna kompleksna... Ali nemačka politika je potpuno, mislim, za nas nešto takođe vrlo... Važno da mi shvatimo kako oni to rade među sobom i tako dalje. I geopolitički posmatrano, upravo ti propusti nemačke spoljne politike su bili veliki. Ja se slažem, ja sam to isto rekao, samo je profesor tačno sve rekao. Ja sam rekao, znamo koja je sila, nisam rekao, ali znamo da se Nemačka protivila dok je Amerika podržala. Ali isto tako posmatramo, na primjer, u Belorusije, kada je Nemačkoj dozvoljeno da tim prostorom isto tako moderira. Belorusija je skroz oni nespretnim pučom ili šta ono trebalo da izgleda. A pre toga smo imali situaciju da je Belorusija bila skoro
pred potpisom važnih dokumenata i naftnih i gasnih i drugih i onda su je skroz gurnuli u zagrlje Rusiji. A upravo u tom trenutku su izlazile važne studije koje su ponovo aktualizovale najveći strah Amerike, a to jeste resursi ruski, nemačka privreda i to je sad razdvojeno. I kineska logistika. To je bio Game of Thrones u tom trenutku. Sve se dešavalo tada. Za kraj sam samo htjela da pomenem u Crnu Goru. Šta očekujemo u odnosima Srbije i Crne Gore sada sa novom vladom? Pa, ako mene pitate, očekujemo da budu sve bolje i bolje, jel tako? I to novi ljudi na novim pozicijama imaju novu energiju, mladi su, nije znači gerijatrija, mladi su, vuku neke poteze, ali ova činjenica da nisu mogli da sastave vladu toliko dugo, to je čist balkanski primjer. To je Balkan jedan na jedan, jer je ta udobljena partijska slika boljka Srbije, Crne Gore, Makedonije, pa čak donekle i Hrvatske, iako su oni malo tu manje udrobljeni partijski, ili tako, ali naša ta unutrašnja slika je problematično zbog tog mase tih malih partijica koje mogu da upravo uslove to davljenje realne dnevne politike da ne može da se stane na noge da se krene za radi. Oni su izgubili koliko? 6-7 meseci? Jeste, i izašli sa 18 ministarstava, 5 potpredsednika. I sad je tu ta priča toga popisa i tako dalje, koja je takođe odložena. Tako da se i oni... Oni, ja mogu zamislim, te mlade političare koji su sad na tim mestima gde su, kad su se oni probudili onog jutra kad su postali predsjednik, premijer, ministar i kad je krenulo na njih ovo, ambasada jedna, druga, treća, peta, lobista jedan, drugi, treći, peti, oni ne znaju gde su od tih pritisaka. To je bilo i u koraku pre, upravo je to. To govori, s tim ne bih rekao, rekli ste i u Srbiji, zato u Srbiji kad imate jednu snažnu političku partiju, to ne odgovara, jer upravo, primjer Crne Gore, 23.000 glasova ima Dritan Abazović, u tekstičnom mandatu je bio koliko dugo premijer, vršio je funkciju kao da je u punom kapacitetu premijer, svugde u svetu te sile su ga primale na najvišem mogućem nivou, a ne kao da je premijer u tehničkom mandatu koji treba tehnički da radi. To govori upravo da... I to bukvalno ne plaše čuvan. Govori da su se oni suskretali ranije i da taj upliv tih sila je izuzetno snažan u Crnoj Gori i čak je tu problematično i pitanje upravo srpskog faktora koje stalno se onda baca u javni prostor kako Republika Srbija želi nešto da postigne, iako u stvari mi dajemo... Da utičemo na politiku u regionu, a suštinski mi želimo samo da se omogući Srbima normalna prava za život. I dobro, mislite da će sada to biti omogućeno? Želimo da se nadamo da će to biti, ali ja želim samo da izvučem drugi zaključak, upravo da je važno kod nas da shvatimo da tim velikim silama razgrada odgovara da budemo podeljeni. Da nemamo jednu jaku političku stranku, da nemamo lidere koji imaju snagu, već da nas podeli i onda oni da mogu da se igraju kao sa lutkama, da ih pomeraju i da tako kreiraju sudbinu. I u narednim danima, pošto će se ovih dana raspisati izbori, ćemo upravo videti takve moguće spinove koji će ići u tom pravcu, jer to je slika koja njima odgovara. Ne smemo da nasednemo na tu situaciju, a upravo da li će ići boljim putem odnosi, da odgovorim na pitanje, ja se nadam, jer neminovnost našeg povezivanja govori da Srbi koji žive u Crnoj Gori su izneli značajan deo ovih promjena i moraju svakako biti uvaženi u narednom periodu u okviru društva crnogorskog. Prosto nije moguće da im se ne dozvoli toliko prostora, jer to ne bi vodilo miru, pomirenju i onome što ja mislim da je ovom regionu preko potrebno i što ja mislim, sada vratimo se na onu temu, imamo silu u Evropi koja žele da se delimo, ali imamo i ovu veliku silu koja kaže i svaki put je poruka bila ovaj region zajednički mora da uđe u Evropsku uniju. Ali ako ima neka uteha ili neka pretnja... Da, dajte. Utehu pre nego pretnju. Bilo je isto tako pre 100 godina u Srbiji, u srpskoj politici. Kako? Čitavoj feljtoni u politici. Razdrobljeno. Uticaj velikih sila. Francuska uzima Trepču, ovaj uzima ovo, ovaj uzima ovo. Prodaju vojsci bofl, opremu i tako dalje. Gledali su to kao malo ekstenziju Afrike, je li tako? I stalno su mešetarili da bi došli do resursa. I sad vi vidite da i ta priča Srba i Crnogoraca je do te mere zaoštrena opet neprirodno.
ko je Srbin, ko je Crnogorac. Potpuno neprirodno. Potpuno neprirodno. Znači, to je to. Da se potpuno zbunite. Jeste. I nada je u tome da će upravo te mlade generacije političara polako da shvate da to je pritisak koji je takođe generisan željom da se oni manipulišu. Ali pošto su baš mali, a i mi isto mali, taj otpor manipulaciji mora sad da bude na jednom lukavijem nivou, sad da ne pričam, to je nova tema, da prilije ono kom. Ali svakako mora postoji otpor tim pritiscima, pogotovo Nemačke koja je baš ovde zalegla da ona bude nešto se pita. Ali pre 100 godina je bila ista politička... Pazite, ubijali su poslanike u Skupštini ovde. U sred Skupštine bili ubijani poslanici i to. I zanimljivo, i tad su predlagali, to jest jurili na prednjake. Pa upravo to. Jel tako, da linčovanje, što smo ovde imali iste ideje, skoro su bile takve. Vi pročitate istoriju Srbije 150 godina i vi vidite... Ne znam samo da li mi je to uteha, ne znam, ali ajde, ostavit ćemo. Ako treba završiti u svetlom tonu, jeste da iz toga se izlazilo jači. Na kraju se uvijek prepozna ko su te sile koje pokušavaju to da urade, a koje su dobre sile koje nas vode izgradnjem autoputeva, železnica i svega što nas napreduje. Pre 100 godina je utehu je dao Pašić i rekao, nemoj nam spasa, ali nećemo propasti. Hvala vam mnogo. Svašta smo nešto ispričali i nadam se da vam je bilo zanimljivo koliko i meni. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti.